I u ovom ajetu uzvišeni Allah se obraća svim ljudima, ummetu poslanika, sallallahu alaihi wasallame, a nemojte jesti imetke jedni i drugi na nepošten način. A nepošten način je kockanje. Nepošten način je prevara. Nepošten način je prisilno uzimanje imetka nečijeg. Prisilno uzimanje imetka. Nepošten način je poricanje prava koje neko ima kod tebe. Dužan si mu, ostavio ti je nekakvu, pohranio kod tebe nekakvu vrijednost i ti to poreklimo od toga ništa nema. Ne znam ništa o tom. Ne znam o čemu priča, nikako. To sve nepošteno je da uzimaš na bilo koji način, a da vlasnik imetka nije zadovoljan na takav način se od njega imetak uzme. I nepošteno je uzimanje da uzmeš na način da je on zadovoljan, ali ti šerijatski nije ispravno. Ponekad čovjek je zadovoljan da uzne od nekoga imetak. Iznajmio nekome pjevaljku. Je li tako? I ona pjeva i donosi mu pare. I on zadovoljan da uzima od drugog. Ti možeš biti zadovoljan. I ona je zadovoljan da mu daje, ali šerijat tebe ne opravdava da tako činiš. Ili da ideš kod vraćara da mu plaćaš, je li tako, za usluge razno razne i slično tome. To je sve zabranjeno. Isto tako prodaja alkohola, zabranjenih hrana i slično tome. Sve to ulazi na nepošten način, jer ne može biti da je šerijat nešto zabranio i da onda rad na takav način ili poslovanje bude šta? Šerijat zabranio kamatu i kažeš ja pošteno poslujem. Kako posluješ? Kaže kamat. Sve kamat. Nije to pošteno poslovanje. Ne može biti pošteno nikako, a to din islam zabranio.